U okviru redovnog održavanja gradskog groblja u Vrbasu u toku je aprilsko uređenje. Također se uređuje mesno groblje u Bačkom Dobrom polju i Savinom selu. Po redovnog održavanja gradskog groblja u Vrbasu počeli smo aprilsko uređenje. Isto tako počeli smo uređenje mesnog groblja u Bačkom polju kao i mesnog groblja u Savinom selu. Za sada smo uradili groblje, o, pokosili groblje u Vrbasu, trenutno radimo danas u Bačko polje, a do kraja aprila će biti urađeno i u Savinom selu. Po planu za 2017. godinu predviđeno je pet košenja, kako u Vrbasu, Bačkom polju i Savinom selu. Ako je potreba veća, više broj će se ovaj košenja i obaviti. Što se tiče rada za vreme uh, uskršnjih praznika i prvomajskih praznika, kapela radi redovno. Nakon uskršnjih praznika nastavit će se sa prolećnim uređenjem grobalja u Vrbasu i selima opštine.